Još jedno veliki pozdrav svim gledalcima Arene Fight. Nastavljamo sa finalnim danom IMAF svetskog šampionata u amaterskom MMA-u. Vidimo našeg Teodora Jakovljevića koji se sprema za svoj prvi nastup na turniru. Imaće on tešku grupu, ali znajući u kakvoj je formi, kakav je trening kamp prošao pred ovaj šampionat, naravno očekivanja su uvijek najveće. Tako je, velika očekivanja. Da podsjetimo samo prethodnih dana da su naši takmičari zaista dali sve od sebe na ovom turniru. Izuzetna konkurencija, preko 1000 takmičara registrovanih, treba da napomenemo preko 55 zemalja. Zaista sjajna konkurencija. Vasilija Borovićanin uspela da dođe do zlatne medalje. Njene kolege smo gledali u različitim duelima po grupama, međutim nisu uspeli da se plasiraju dalje, da dođu, da se domognu te medalje, ali imali su sjajne mečeve. Vuka Maksimovića bih pomenula, on je uspeo da čini mi se 2 ili 3 meča. 3 je pobedio, i kao prvi u grupi nastavio dalje, ali je nažalost poražen bio u četvrtini finala, ali opet kažem veliko iskustvo. Za njega vidimo i Jusufa Hajrovića, trenera naše reprezentacije. Vidimo i protivnika našeg Teodora, Mateuš Lopeš dos Santos iz Brazila. Teodor, ovo što sam pominjao malo pre, je prošao zaista ozbiljan trening kamp. Bio jedno vreme i u CDS-u kod trenera Nemanja Miloševića, zajedno se spremao tamo i sa Nemanjom Blagojevićem, koga kasnije gledamo. Tako je, sa svojim klubskim kolegom. Očekujemo za koji trenutak da počne borba. Danas na prepodne smo imali i Strahinju Galetića koji nije uspeo da se plasira dalje, izgubio je u oba duela. Nešto kasnije gledat ćemo i Nemanju Blagojevića, tako da Teodor Jakovljević i Nemanja Blagojević su danas na programu i oni će se boriti i pokušati do kraja dana da se domognu zlatne medalje. Kraljevo u fokusu, ajde, tako da kažem. Kraljevo u fokus, tako je. Odmah otvara Teodor ovim unutrašnjim leg kickom. I u ta disciplina. Čujemo ugao da traži samo nisko udarce, podsjeća da se slučajno ne desi neki udarac ka glavi. Opet lepo gađa ovim leg kickovima Teodor, ponovo sjajno kombinuje. Jako lepo po telu. Baš zato i sudija sugeriše da moraju nešto niže ti udarci. Opet lepo gađa te levi aperka Teodor, prelaze. Zalazi ovde za leđa, sada dos Santos, da vidimo da li dobro može da spakuje. Nezgodna situacija za Teodora. Otišlo ovo duboko, a sad Teodor i dalje se brani. Pokušava da raskine taj hvat. Drži čvrsto dos Santos. Ne znam da li će Teodor uspeti da izdrži ovo. Nadam se da će uspeti da izađe iz ove situacije, ali izgleda da je jako teškoj situaciji. Ali još uvijek nema dobar ugao, čini mi se da izvede dos Santos do kraja. Okreći se ovde Teodor, svakom čast. Uspeo je da izdrži Teodor i dalje ovde sad u mountu dos Santos, ali ono što je bitno nije prošlo na završnice, svakako dosta si potrošio tim pokušajem dos Santos. Bitan psihološki moment za Teodor u ovoj rundi, još pola minuta do kraja runde. Traže i ugao, ako dobro čujem, da pokuša da se okrene na bok. I evo ga sada, sjajno. Da se izvuče i evo njega sada u gornjoj poziciji. Napada nogu i dalje ovde dos Santos. Teodor zadaje udarce po telu. Gotova je prva runda, nažalost nije prošlo po Teodora kako smo očekivali. Lepo je on otvorio u stand-upu onim leg kickovim udarcima po telu, nakon toga skratio Brazilac distancu, preveo borbu u parter. Baš bio eksplozivan, uzeo leđe, pokušao da mu kontrira zapravo mučimatom Teodor, međutim odbranio se bio Brazilac i uzeo leđa, ali nije imao dobar ugao da plasira ovu završnicu. I ono što je sigurno, na kraju Teodor je uspeo da se izvuče i da završi u toj gornjoj poziciji iz koje je zadavao udarce, tako da sigurna sam da u ovoj rundi da je snažan utisak sigurno ostavio pokušaj završnice dos Santosa. A i ono vreme provedeno kasnije u mountu, tako da li dobro, imamo još 2 runde naravno. Psihološki je dosta važan moment što je preživeo taj pokušaj submissiona i vidjet ćemo sada u drugoj rundi kako će izgledati. Mislim da pominje opet Teodora za udarce ovde. Sudija da moraju ići nešto niže.
Sve spremno za nastavak. Druga runda. Krenuo je da teče 2 minuta. Vidimo odmah na startu fintira ovde Teodor. Lepo pokušava sada da se približi, da plasira tu desnu po telu. Evo snažnog kika sada. Pokušao front kick Dos Santos, izvukao se Jakovljević. Evo sada on zadaje front kick nešto bliže nego Dos Santos. Evo i Dos Santosovog kika. Lepo sada pogađa levi pad, desni direkt po telu. Žali se Teodor sada da je on dobio udarac predelu glave. Odličan low kick, sada odletela je noga Dos Santosa. Ponovo snažno pogađa po telu, vrlo precizan Jakovljević. Dos Santos zato i ulazi u noge da bi prekinuo ovu stand-up seriju. Odlično rušenje sada za Dos Santosa. Opet pokušava da izgradi dobru poziciju ovde uz žicu, brani se Teodor, zavukuje obe kuke sada Dos Santos. Opet pokušava da napadne tu vrat, brani se Teodor koliko može, 40 sekundi je još. Da, ovde pokušava da uđe u ovaj rear naked choke, vidjet ćemo da li će uspeti da se izvuče nazad Jakovljević. 30 sekundi ostalo do kraja ove runde. Još uvek se tu traže pozicije. I to je to. To je to, uspeo je na kraju da izvuče taj rear naked choke. Ja sam se ponadao kada sam vidio da jedna kuka spala, da je tu raskinuo hvat Teodor, međutim taj hvat gore bio previše jak i došao je do trijumfa ovde. Brazilac nije još gotovo, naravno. Ima još 2 meča do kraja dana. Teodor Jakovljević, pratimo njegov naredni duel vrlo brzo sa Muso Ibrahimzodom iz Tadžikistana. Dosta jaka grupa, stvarno. Evo vidimo sledeći duel, imamo takmičara Tadžikistana, pa u jednoj grupi i Kazahstanac. Brazilac takođe se nalazi u grupi. Jako težak žreb za Teodor, ali polako, ima još vremena, ima još 2 meča. Naravno da će se gledati rezultati po grupama, pa ćemo vidjeti da li će moći. Tako je, prvoplasiran iz svake grupe ide kasnije u eliminacijonu fazu. Ovo je grupa D. Ali nema šta, eto, lepo je krenuo Teodor, zaista dominantan u stand-upu. Razlog upravo tome je što je Dos Santos isforsirao da završe u parteru.